osobno nisam... Dobro, ovo je hipotetički nekaj gledalo hipotetički, da, hipotetički. Hvala ti, Aleks, imamo još jedno pitanje za tebe. Kaže ovako, vrlo interesantno. Znaš li da bebica s tobom priča, a onda prenosi maj i sprda te zajedno sa njom? Pazi s kime se družiš, Aleks, ne misle ti svi dobro, posebno ne bebica. Ja sam to primetio da budeniziraš. Aleks. On se sa obe druži. E, pa ja ne mislim da je meni bebica drug, niti smatram da dosta ljudi koji pričaju sa mnom ovde meni zaista misle dobro. Ja sam trenutno u nekoj svojoj fazi... Ja što kažem Aleks, kažem i Maj isto, tako da... Dobro, dobro. Ja sam trenutno u nekoj svojoj fazi gde ne mogu da spavam, ja sam pričala o tome i onda ko ne spava bebica. I onda mi tu sedimo... Pa šta će čovjek prati Miljanu i Zolu, mi se sad ne može malo svojom vama daleko. Da, pa znam ja, on ne spava zbog toga, on očekuje, pece dobra, on očekuje Miljanu i Zolu na vratima i onda tu sedi i čeka sa mnom, a ja čekam da zaspim, da me uhvati san. Da, ali vidiš da kažu gledalci da te sprda s vama, posle se prenosi. Da, pa dobro, ne može mene niko da sprda ovde sve što ja ništa specijalno nisam ni pričala s njim, nego ono, čisto nešto da mi prođe vreme. Znam ja i tekako da se on i sa Majom druži i dosta ljudi se ovde druži. Jednom zadnjicu na više stolica, bebice, a? Volite tako, bebi, volite. Ja... Ja što kažem, Aleks, kažem i Maja isto. Što se tiče bebice kao bebice, ne smatram da on nešto može meni ovde da poremeti učešće. Evo, bebice, nek ti se opravda. Bebice. Ja što kažem, Aleks, to kažem i Maji, tako da, ja ne. Isto, ali isto, majke mi. Pa stvarno isto. Da, ali malo je ono bez veze, ono ti se nešto poverava ili priča ovako s tobom, a ti odeš, pa kaže, na primjer, nešto pričaš, on ode, e, znaš, bebice, mani sa slađu. Kažeš, ti, na primjer, Maj, e, ali si pričala ovo i onda je tu sprdate zajedno, znaš. Ne sprdamo je, nego isto. Isto tako se čuje sa Majkom cijelo vrijeme, a i s Miljanom, tako što radim. Isto, apsolutno. Isto tako se čuje sa obe porodice. Ja mogu samo da se nadovežem, stanite, ljudi. Aleks. Samo da se nadovežem na prethodno pitanje, nešto molim te. Ajde, ajde. Zaista bih to želela jer sam se šokirala. Nadam se da Dejan nije toliko odlepio pa da daje neke izjave, nešto da bi se mirio sa mnom jer mu to ne treba u životu. Uradila sam mu što sam uradila, tako da to hipotetičko pitanje ne verujem da je on nikakve izjave davao niti bilo šta. To mora da je neki gledalac koji želi mene ovde sada da zaintrigira i da... Šta? Nema šta meni da se prašta ovde, ja njemu želim sve najlepše i želim mu da nađe devojku kako njemu priliči, a ja mu ne priličim očigledno jer sam krenula nekim svojim putem. Ti kaži za sebe, ti kažeš ja neću, a mora kaži šta hoće. Ja neću, da. Ti kažeš ne želim to, nije kažeš da, ne kao on tebe, po njega put. Ne moći se brati, znači ti govori za sebe, pitanje za tebe šta bi kom on to uradio. Evo, rekla sam, ako bi došlo do toga, ja se ne bi mirila. Ne objašnjavaš hipotetike. Tako. Uskoro. Ko zna šta će tu sve da se dešava? Ipak su tu bile i čokoladice i vamo tamo. Okej, bebicu smo čuli, jel si dovršio svoje izlaganje? Jesi, okej. Vreme da odemo na kratke reklame i brzo smo natrag. Kako odgovaram? Šta ti treba? Idi uz...